Slone sam duva na 2.5, hoće da poleti. Sad kad su bio na semaforu. Šta si radio? Pa da, 2.5. Ćao ljudi, dobrodošli na još jedan Kimi San motovlog. Nisam dugo snimao, bio sam bolestan 2 nedelje. Promenio sam ugao kamere, kao što vidite. Danas ja i Šone San idemo da operemo naše motore, da ih okupamo. Tako da vidjet ćete i to u ostatku klipa. Šone San me čeka na pumpi. Poduvavamo gume prvo. Dakle, dok Šone pere motor, ja ću pričam o tome kako i zašto sam ja krenuo da vozim motor. Pre svega, meni je motor bio potrebno jedan do posla i nazad i da idem do nekih delova grada kad je gužva i tako to, i da ne moram da mislim o parkiranju. Dakle, onda sam birao motor jedno 2 meseca, pa je iskočila mogućnost da uzmem Kimka. Kimko je mali potrošač, dovoljno brzo ide po gradu, ni ne može brže po gradu da se ide, kad je gužva. Tako da, eto, neki beneficije ovog motora su što ne troši puno i baš je ona zahvala, ne mora puno da se država, samo čistite lanac, menjate ulje, kočnice i sve ostalo radi. Sad sam ja na redu. Lajkujte, subscribeujte i ostavite vaš komentar ispod klipa. Vidimo se, pozdrav!